M4 Gamers i danas ćemo ja i Ivan da igramo malo Hunger Games, okej. Pozvat ćemo ljudi. Ovo je novi premium, pokazat ćemo posle skin. Znači, rekao sam kupim sam ga pristupačnoj ceni, evo vidite skin, malo sam ovako napravio kosto bude čupavija kao što je moja. Gde si Ivane? Ne vidim te. Ivan inače igra na onom... Aha, vidim ja tebe. Ajde Ajde idem iza ja sebe. Ljudi, samo da znate, ja kad sam juče nabavio sam ja neku premium sesku, krenuo sam se sa nekim likom, ali mi lik nekako promenio, ne znam. I sad više nemam taj akaunt, jebi ga. A sve sam ono lepo se napalio, menjao ja sve, ali jebi ga. Si iza mene, Đole. To si uradio sa slušalicama. A? Nešto si pukao da sam, nema veze. Ej, imam mač. Ma ne znam, nešto sam ispuštao, pale su mi. Da, Ivane, ja sam iza tebe. Brate, imam ja za sebe mač, imam za tebe. Da jebi ga. Evo imam za tebe, hoćeš ti metalnu sekiricu? Da, ajde si kurac. Okej, imamo metalnu sekiru, da, nisam vam rekao, sad je ovdje sa mnom u sobi moj bratanac Mateja, Matej reci. Evo me! Normalno budi. Dobro. Ono tako zna se izgubi. Šta? A kažem za Mateju. A, dobro. Uj, izvini, slučajno. Nisi me ti udario nego full damage umr. Nije, ja sam ti izgleda udario. A, dobro. Da ljudi, inače da znate, kupio sam, pošto Ivan prije sa starim premiumom jednim je imao onog villager kit i ja sam pogledao one tutoriale, znate, ovdje je Boltova na Mineplexu i tako dalje i onda sad imam 745 gemova mi je ostalo, kupio sam 2 kita. Dobro, mislim, ja imam kit, imam morph villagera pa ću Đoletu davati. Ali dobro, ne moraš, dosta mi. Je moram, kako mu kad zatreba. Da, ono što mi treba već imam, Beastmaster i Bravel. Da inače znate, Mateja će vjerojatno krenuti s njim, on je malo mali, ali možda kad bude kupio novi komplet. Da, koliko Mateja imaš god? A Matej ima 9 sad će. Dobro, nije za baš fan. Đole, imam za tebe zlatne pantalonice. Ajde, daj. Đole, Kliki za tebe. kada skinem Minecraft, to će biti, to je danas. Pusti ga meni. Na onom laptopu. Da? Možda igramo ja, ti i Ivan da snimamo. Ajde, gdje ću. Na Mineplex. Bro, Ivane, ajde, daj ti te pantalone, bre. I samo trebaš da mi daš onaj skin. Evo ti. Da, predno. Pošto sam ti platio, Pa dao sam. Dobri smo sada, Đole. pa dao si Ti mi ne ovo. znaš da uđeš. Nije, nego sam... Đole, brate, dva metala imam i nađi negdje crafting table. A pa crafting table imaš gdje hoćeš, bre. Si našao negdje? Daj meni fishing rod, to. Evo ti fishing rod. Pa imam ga kod me, imam dijamant, brate. Brate, imam ja dijamant. Au, pa daj mi ga. Možemo napraviti dijamantski mač i metalni mač. Daj dijamant. Udari ga. Daj ti meni, ja ću napraviti, brate, verujem. Okej, ali sad ću samo da nađem ovaj crafting table. Tražimo crafting table, znači traži. Mi ćemo mi ne... Metalni chestplate, brate. A? Metalni chestplate. O, bravo. Mi ćemo mi pokušamo da tražimo, brate, crafting table i ono na kraju dođe deathmatch. I ne možemo na kraju. Znaš kako bi se ja to da iznervirao bi se, znači... Ti bi se baš iznaložio da nađeš 2 dijamanta. Pa Ivan kad krene se nervira, bolje ne znate kako je to. Da. On to u klipovima sad je malo normalniji. On je malo drečavo govno. Ne znam. Gdje si, Đole? U klipovima je malo normalniji, ali ono... Brate, imam 2 dijamanta je. Imam ja jedan. Napravi ti sebi dijamantski, ali gdje si ti, brate? Na gore na spratu jedne kuće, sad ću siđem u podrum, šalim se. Sad ću da izađem. Vidite. No, brate, nigdje nema crafting. Đole, drži stick, jel imaš? Da, jedan. Drži stick, jel ti treba dijamant, evo ti. Ovaj neko stoji, ali isti mi kurac. Brate, čekaj mi negdje da pobegnemo, pošto hoćemo da nađemo crafting table, ali ne nađemo ga. Možda je tu. Gdje su supply? Tu biš ono crafting table. Gdje su supply? Vidim gdje je supply. Ali ne morate tu. Eno ga lik, aj prati, jel me pratiš? Goj je. Stani, iza tebe sam daleko baš. Brate, goj je lik. Stigne. Pazi, brate, iza tebe. Nema skin, brate. Pa on je već mrtav. Nemoj ga ubijati. Što? Pa vidi pogledaj majmuna, on tišao na supply, je. Kako govno, pogledaj bila. Čekaj, ja čekam da supply pa... A to su... Kakav noob, brate. Kakav noob.
E ja ću splaviti pokupuju. I da ovdje ima negdje. Nemoj bre, čuvaj me bre majmune. Šta ima? Ima sekira, dijamantska, evo ti. I ja ću ovo da pokupim, evo ti ovo. Brate, držimo nešto, a to ti imaš. Ništa. A da znate, ja sam brda u Evo ga. Čekaj, brate, daj da nađem negdje ali kao... ste najda puno Kad smo A to... može, ja mislim da imamo ove vetrenjače. Ja isto mislim, ili ima enchanting table. Tu bude ide enchanting ili crafting, uvijek. A još treba bude enchanting, nema ništa. Ja nisam, hvala, brate. Ali imamo sreće, vrate. Evo, možda ima u ovoj kući. Teško, ali možda. Ajde pogledamo velika kuća. Ja ću pogledam ti traži u nekoj drugoj kući. Ja ću isto. Ladno da niko nije uladio. Ne, Pogledaj zašto možda. nije to četiri. Ne. Nema. Nema, izlazi. Evo ga toalet. Brate, možda ovdje ne bi ima. Možda. Nema tu. Je tu Evo ga! Au! Ti meni nema, brate, šta ti meni Da nema? li je moguće da tu ima ovdje nikad nema, baš nikad. Šta ću, Ivan je loše sreće, ali danas je nešto malo pobrko. Danas da se rem. A da, Evo ga, tajno. kao što je I mene dijamantski uvijek imam jedan, dano brate. trojku. Samo da nađem enchanting table, da ti imaš level, imam ja. Ja imam level, brate. Pa Kao super. što je mene ustralo u NBA-u da prebacim ceo teren Ma dobro. i da dam koš. Jo, brate, kako sam se sjebao kad sam izbacivao na NBA klip, brate, ja nešto renderovao u Sony Vegasu i zajebem se nešto namestim. Bože, kako je bagovo, moram... Au! Kad budem novi snimao, brate. Koliko nas je ostalo još sedmoro? Jel' tako? Jod, pokušam gledamo ja i ti prvo mjesto. Barem nekad, sem ako nema cheatera glupi. Nije, ako ostanemo onako u timu spojeni, ne može nama cheater ništa. Možemo i cheatera, ali samo ne dođe neki drugi, mislim, neki drugi lik. Izvinite. Jedem mater. Možemo ovdje u nekim okolnim I da kućima. znate, mene nešto ceo dan boli stomak. Čekaj, Jode, brate, Ali dobro, to nije važno. Okej, ljudi, baš sam onako srećen što sam našao u stvari ovog čovjeka, on je kralj. Ako hoćete vi da nabavite jeftin premium, samo kucajte na ovom fejsu Minecraft premium prodaja, znači evo sad kao ja njemu to reklamiram, ali on je kraljina i nikad vas neće zajebati. Kaži, a koliko si ti platio? 800 dinara, brate, uopšte nije skupo, Joj, a mene imam opet sve boli normalno. stomak. Uj, izvini! Ma nema veze što ti. Eto, što naskačeš na mene, brate, ideš u mene, ja kliknu ovaj moj triple Ti twist. sa diamantski. Sam ti kao triple Čaj twist. sa njim. Nije jedno sam. Skinuo sam Čekaj, reći ti rukom da vidim, samo testiram. Ne klik! Iza tebe. brate, ali bacio. Bacio te ne ubije samo. Čiterska kokoška. Bacio je TNT, beži. Brate. Čiterska Brate, kokoška. Nije čiterska kokoška. mam flint and steel. Opa, mađole. Koji će mu kurac Flint's Steel? Ne znam, samo kaže. Brate, ja sam full iron. A? Ja sam full iron. Pa ovo nije ono Sa vidi. dijamantskim mačem. Ja hoću da imam full chain, ali nemam dovoljno. Ili imaš nešto chain za mene? Evo ja sam bacio tu negdje chest plate. Opa, Ovdje. Super. Sad će deathmatch, aj kuci deathmatch, da nam se brže završi partija, mislim ono. Dobro. Možeš i ti. Kucam. Okej, da napravim strele, brate. Nisam to tako brzo ipak, ali dobro. Ivane, ali imaš luk? Ja nemam, imam ja, ne treba ti, ajde napravit ćeš ih tako da šta ti znači. Ima jednu strelu. Bože, učinilo mi se da umjesto ovog row cast piše raw cow, brate, onaj je. Da, čekaj. Vod master. To ti je onaj poznat gamer, jel' tako? Vod master, pa vidjeli smo ga nekolicinu puta. Brate. Pa ti si imao ovdje radnu tablu. Ovdje. Kod sebe. Brate, troje nas je, brate, Đorđe dobijamo. Napravio si. Ma da, brate, ako sad ne dobijemo, pa ne znam. A to mora su cheateri. Pa troje nas je ukupno, ja mislim. A to mora da bude cheater. A ne mora, ni to ubijamo. Da ga ne bi dobili, mislim. Da, ako je cheater može se da gubi. Ako nije cheater, brate, da ima full dijamantsku, bili bi ga sigurno. Ma da, brate. Full dijamantski vanač. Da. Pa da, vas je Mislim, dvoje. ono, A Ivan ide prvi na njega, ali tako? da. Mislim, ja ću ga pucati stranama. Evo ga, Đorđe. Da, ti ga spamuj, tako. Joj, nije cheater. Pa nije, brate, ima zlatnu sekiru. Ma, slabi. Zlatno sekiju. A daj, brate, kakav jadnik. Samo nemoj da beži. Ako beži, ide na... Koliko je majmun, jebate? Onda Baci- bacio.
Brate, hoću ja kill. On hoće sekirama mene da... A ti već imaš kill. On hoće mene sekirama... Mogu ja Evo ti metalne patike. Brate, ali imaš ti metala? Imaš li ti koju strelu? U stvari nećemo sa lukom, to bi malo... Dobro, ali imaš koji metal, brate? Nemam. Imam 3 metala kod sebe. Jel imaš dijamant? Sad ćemo Joel sve lepo da napravimo. A ne, ajde požurimo, ajde samo odmah se borimo. 3, 4 sad, ajde nema strela, nema ničeg, samo kući. Ko je rekao da nema strela? Nema strela, da samo... Što ne izbaciš? Ko je rekao da nema strela? Ja mislim. O, kakav si debil, brate, to je najdublja tehnika. Dobro, nećemo, ajde, Pa ide. nema veze, baš me briga, sad ću tu ubiti. Opa. Odbaci ga. A Đorđe, koji trik koristiš? Eto i Ne ljudi, koristim. to je bilo to što se tiče ove epizode i videa. Vidimo se u sljedećem, ćao. I vidimo se u sljedećem.